koliko su opterećeni svakodnevnim nekim tužbama i prispećima nekih potraživanja i koliko to opterećuje budžet Partizana i koliko to otežava generalnu stabilizaciju i u celom tom nekom procesu mi smo naravno obavezni i da funkcionišemo normalno i na terenu, da to igrači ne osete i da funkcionišemo i u prelaznom roku, naravno opet u skladu sa nekim mogućnostima. Ono što je dobro jeste Partizan je veliki klub, Partizan ima ime, Partizan je privlačan s te strane, Partizan igra Evropu i ja sam rekao uz neki maksimalno predan rad 24 časa dnevno i na terenu i van terena što mi ulažemo, samo tako možemo da se nadamo da ćemo napraviti nešto što možemo da kažemo da se podvede pod uspeh. Ići ćemo na maksimum.